Što me zajebavaš? Pa, Ajde, treba otkočiš pušku, be. Drugi. Ne, bre, drugi, prvi, nego... pade, flaš. Pogodi go. Onaj od strapade jebi go da. Mora otkočiš pušku i drugi. Ovaj. Gurni toj gore kočnicu. Kako da gurni? Napred. Toj. A ko je prvi ili drugi? Drugi. Nema me zajebavaš. Ne zezam te, ajde. Drugi. Jebo sam kevu. Ubio si je ko zeca. Slušaj.